Hvala vam što ste danas došli u Ministarstvo spoljnih poslova Republike Srbije da se zajedno oprostimo od doajena srpskog novinarstva, ambasadora Miroslava Lazanskog. O njemu će danas govoriti najbliži prijatelji i kolege, a ja bih pre toga želeo da navedem nekoliko podataka iz bogate profesionalne karijere ambasadora Lazanskog, mada bi možda bile dovoljne i svega dve reči, njegovo ime i prezime. Toliko je Miroslav Lazanski bio prepoznatljiv i voljen u našem narodu. Miroslav Lazanski je rođen 1950. godine u Karlovcu, gde je završio i osnovnu školu. Gimnaziju Jovan Dučić je pohađao u Trebinju, a diplomirao je na Pravnom fakultetu u Zagrebu. Novinarstvom je počeo da se bavi još za vreme studija, pišući za list Polet, da bi uskoro postao vojno-politički komentator Vjesnika i kolumnista drugih zagrebačkih listova poput Danasa i Starta, ali i Politike Ekspres i Nina. Po dolasku u Beograd početkom 1991. godine počinje da piše za Politiku, koje će se vratiti nakon jednog perioda provedenog u redakciji Večernjih novosti. Pored toga imao je svoje kolumne u grčkom listu Katimerini i japanskom Diamond Weekly-u, a sarađivao je i sa mnogim drugim medijima iz inostranstva. Miroslav Lazanski je domaću i međunarodnu javnost izveštavao sa brojnih ratišta širom sveta. Njegovi izveštaji su dolazili iz Bejruta, sa afganistanskog ratišta 80. godina prošlog veka, kao i sa linije fronta Iračko-Iranskog rata. Izveštavao nas je sa lica mesta o toku operacije Pustinjska oluja, o Prvom i Drugom Čečenskom ratu. Bio je u Zairu, Somaliji, Libiji, Jemenu, na Krimu. Profesionalni izazov odveo ga je u ratom razorenu Siriju čak tri puta, a njegovi izveštaji sa ratišta na prostoru bivše Jugoslavije uvek su nosili prepoznatljiv lični pečat. Teško bi bilo nabrojati sve istaknute svetske državnike i komandante vojnih snaga koje je tokom svoje duge i bogate karijere intervjuisao Miroslav Lazanski, no dovoljno je istaći da se među njima nalaze dva vrhovna komandanta NATO-a, tri maršala Sovjetskog saveza, komandant snaga Varšavskog ugovora, šef KGB-a, komandant West Pointa, komandant Britanske flote iz Folklandskog rata, šefovi generalštaba oruženih snaga Narodne republike Kine, Rusije, Ukrajine, Japana, Italije, Južnoafričke republike, Bugarske. Lazanski je intervjuisao i predsednika Ruske federacije Vladimira Putina, predsednika Bjelorusije Aleksandra Lukašenka, predsednika Sirije Bašara el-Asada, predsednika Rumunije Nikolaja Čaušeskoa, predsednika Afganistana Muhameda Nadžibulaha, kao i ministre odbrane i spoljnih poslova Sovjetskog saveza, Ruske federacije, Norveške, Mađarske, Rumunije, Bugarske, Afganistana, Južnoafričke republike, Slovenije, Belorusije, Austrije, Jemena. 2016. godine Miroslav Lazanski je izabran za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije, a 2019. prelazi na dužnost ambasadora Republike Srbije u Ruskoj federaciji. Odlikovan je medaljom za vojničke vrline još kao regrut Jugoslovenske narodne armije, a 2018. se okitio ordenom časti sa srebrnim zracima Republike Srpske. Veterani oruženih snaga Ruske federacije dodelili su mu prošle godine medalju za jačanje srpsko-ruskog prijateljstva, a početkom ove godine odlikovan je u Moskvi ordenom za borbu protiv virusa korona. Serijal reportaže iz Libije doneo mu je 2011. godine Grand Prix Međunarodnog festivala reportaže u Apatinu, a 2019. godine dodeljena mu je nagrada grada Beograda za novinarstvo. Miroslav Lazanski bio je autor 10 knjiga, 2 dokumentarna filma i 10 televizijskih serijala. Iza njega ostaju supruga Tamara i sin Aleksandar. Molio bih Lazine prijatelje i kolege Ljiljanu Smajlović, Ljubinku Milinčić i Aleksandra Apostolovskog da nam se obrati. Lazanski je bio novinar kog je narod voleo. Bio je omiljen u vreme kad mi novinari još nismo znali kakva će retkost jednog dana biti da čitaoci vole novinara. A ljubav čitalaca nije zaradio
kako to danas čine kolege koje političkim besom raspaljuju masu, nekad i na ulici sa razglasima. On nije nudio resantiman, nije pozivao na revanšizam, nije koristio ni danas popularne klozetske metafore, nije pisao ništa što nije moglo da se objavi u porodičnim novinama kakva je Politika. Nije se služio političkim tračevima, nije obelodanjivao ništa što bi unizilo druge ljude. On nije nikada udarao ni milimetra ispod pojasa i nikome nije nacrtao metu. Uvijek je bio najčitaniji novinar Politike, to znam zasigurno, jer je Politika, kad sam je uređivala, vodila urednu evidenciju, objavljivala broj pregleda najčitanijih tekstova na našem sajtu. Lazanski je apsolutno bio najveća zvezda Politike mog vremena. Urednik sajta mi je pričao da je jednom pomerio vreme kada kači na sajt tekstove koji su tog dana objavljeni u štampanom izdanju, pa je, znači, to pomerio na kasnije. I rekao mi, samo su Lazini čitaoci svi zvali da kažu šta je ovo, zašto još nije okačen njegov, zašto njegova subotnja kolumna kasni. Znači, on bi, ono, kad se stavi njegova kolumna na sajt, on bi za nekoliko sati imao 70.000 pregleda teksta, dok mi ostali smo imali sreće ako dođemo do polovine broja njegovih klikova. Volili su ga ljudi, ali on je čitaocima uzvraćao ljubav tu i poštovanje. On je bio jedan od retkih novinara kojima nije bilo ispod časti da na sajtu razgovaraju sa čitaocima, da odgovaraju na nekada i kritike ili pitanja. I naravno, nikada svađalački, već je koristio priliku da koristio taj prostor da ljudi saznaju još nešto novo ili da iznese neki argument ili činjenicu za koju u tekstu nije bila mesta. I nikada nikome nije odgovarao sa visine. Nije bio takav čovek, bio je čovek dobrih namera, dobrog srca i pojavljivao se nekako, nije on dolazio ujutro da sedi u redakciji da piše, ali je voleo redakciju i redakcijski život. Pojavio bi se uvek veseo i nasmejan i to je kao, zaista kao neki dobri duh redakcije. I pošto je on bio takva zvezda, znate, on je, svi su želeli da se malo šale na njegov račun, što je on stvarno voleo, nije mu ništa smetalo. I koliko sam ja mogla da vidim, uvek se ponašao isto i prema ljudima važnijim od sebe i manje važnijim od sebe, nezavisno da li u državi, u politici i u novinarstvu. A mislim da su ga čitaoci voleli ne samo oni koji su možda, čije su možda simpatije neke političke ili neke druge išle tamo gde i njegove, nego zato što su stvarno osjećali da on radi za njih. On je, mislim da on to tako ne bi formulisao, ali on je bio predstavnik one stare američke škole novinarstva koja je govorila, kom je deviza bila objavi i budi proklet. Ispričat ću samo jednu anegdotu vezanu za onaj njegov čuveni intervju sa Vladimirom Putinom 2014. godine. Dobio intervju i to je bio važan intervju. To je bio intervju u kom je Putin prvi put rekao neke stvari, prvi put je povukao paralelu. Znate, on je govorio da ta vrsta agresije koja je pokrenuta prema Rusiji i kombinovana sa onim tezom o izuzetnosti američke nacije, on je rekao da se to, u intervju u Politici 2014. je prvi put rekao da je ova vrsta upotrebne osjećanja sobstvene izuzetnosti jedne nacije se koristi na način koji asocira na početak 40. prošlog veka. Ali nije Lazi bilo dovoljno što je dobio taj spektakularni, ekskluzivni intervju, on je želeo sliku da Putin drži Politiku u ruci. I sad, znate,
Mene je zvala ruska ambasada da me pitaju da li je istina da postoji tradicija u politici da intervjue sa državnicima objavljujemo tako da ti državnici čitaju politiku. Sad znate, ja sam počela da mucam i da govorim, mi bismo to voleli, ali ne mogu da kažem da je to tradicija. Ja razumem da gospodin Putin, on sigurno ne čita. Sad, znate, dakle, ovaj čovjek iz ambasade mi je rekao hvala gospođo Smajlović, sve sam razumeo. I dakle, njega ni rođeni glavni urednik nije podržao. Ambasada je odmah videla o čemu se radi i sigurno taj zahtev njegov nije ni prosleđen. Ali kada je Vladimir Putin došao u Beograd, održan je onaj prijem, u njegovu čast Miroslav je uspeo ne samo da uđe na prijem, ne samo da se približi Vladimiru Putinu, a ja ne trebam nikome u ovoj sobi da pričam da samim tim što se u istoj, što ste na istom prijemu, ne znači da ćete da dođete do predsjednika Ruske Federacije, on je uspeo da njemu uruči politiku, da ga slikaju kako Putin uzima tu politiku u ruke i da on je organizovao da se to slika i vratio se to isto veče u redakciju sa tom slikom koju smo mi objavili u novinama. Znači, ponovit ću ono što sam rekla, da je on bio jedna od posljednjih velikih jugoslovenskih legendi, ali ne želim da iko misli da ja hoću da kažem da je u Jugoslaviji, koju je Miroslav Lazanski svim srcem voleo, da su novinari bili bolji nego što su danas, ili da je ondašnje novinarstvo bilo bolje. Ne, Lazanski je i onda bio veoma izuzetna pojava. Znate, mnogi novinar doživi svoj istorijski trenutak, poklopi se sa nečim, on govori nešto što u tom momentu ljudi žele da čuju. Ali su strašno retki ljudi poput Lazanskog, čiji istorijski trenutak potraje 4 decenije. Znači, on je pre 5 godina u politici objašnjavao zašto je 1991. iz Zagrebačkog Danasa prešao u politiku umesto u neki drugi srpski list, beogradski, iz onog vremena. I u tom je tekstu rekao da je politika, da je to radio zato što je politika list koji traje. E pa Miroslav Lazanski je bio novinar koji dugo traje. Draga Tamara, Aleksandre, poštovani drugovi i prijatelji našeg druga Miroslava Lazanskog, treći je dan od kad ime Lazanski ne izaziva osmeh na mom licu. Treći je dan od kad ja kad čujem to ime ne očekujem ni šalu, ni vic, ni ništa veselo. Treći je dan od kad svakog trenutka premotavam u svojoj glavi trenutak kada sam saznala pred samu jednu televizijsku emisiju da je Lazanski umro, kad zajedno i sa gospodinom Marićem i svima koji su bili tu nismo hteli da poverujemo, kad smo čekali da čujemo da još jednom da se potvrdi kako se vreme, kako je vreme prolazilo, ja sam se radovala što se to ne javljaju, znači nije istina. Nažalost, istina je. Počeću ovu priču o mom drugu Lazi onako kako je Laza počinjao svoj dan. Čitanjem komentara ispod tekstova, svojih tekstova. Ovog puta čitam komentare ispod vesti da je Lazanski umro. Galina Aleksejeva, direktorka muzeja Tolstoja u Jasnoj Poljani, koju je Lazanski upoznao pre nešto više od mesec dana. Carstvo nebesko tom divnom čoveku, kako je to bio divan i mio čovek. Evgenij Rezničenko, direktor Instituta prevoda u Moskvi, koga je Lazanski upoznao kada je prisustvovao, ja sam dobijala neku nagradu tamo u Moskvi, Rezničenko piše, tako neočekivano, ne verujem, pa to je nelogično. Iz Sibira se javlja Sergej Kozlov, tuga velika. Moja prijateljica Mira iz Herceg Novog, srećna si što si imala takvog prijatelja. Da, zaista se osjećam srećnom što sam imala takvog prijatelja i nesrećno što sam ga izgubila. Govorili su ovde o novinarskoj karijeri Miroslava Lazanskog,
Ja znam da svi koji sede ovde znaju šta je sve Laza uradio u svojoj karijeri, ali ja takođe znam da Laza bi želeo i bilo bi mu drago da se to čuje, opet da se kaže, da se opet kaže da je intervjuisao, tako reći, sve važne ljude na ovom svetu tokom godina bavljena novinarstvom. Da se kaže da je Lazanski bio na svim ratištima ili na skoro svim ratištima, da ga podsjetimo, da se nasmejemo, kako smo se često smejali, da nije došao u Gruziju tokom petodnevnog rata, pa sam ja bila Lazanski 5 dana. I tako, kad god se on pohvali, bio sam svuda, ja kažem, ma nemoj, nisi bio svuda. Voli je Laza da se šali. Mi smo se naravno znali jako dugo, naše novinarske karijere su duge, ali smo se najviše zbližili od momenta kada je počeo da radi za Sputnik. Sećam se kad sam obavestila moje kolege i rekla dolazi Lazanski, oni su pitali šta će da radi. Ja sam rekla nek radi šta hoće, on je Lazanski. I tako je bilo. I ovih dana, naravno, kao što kaže Ljilja, sve što je Lazanski radio podizalo je tiraž. Ovih dana s tugom konstatujemo da nam Lazanski poslednji put podiže tiraž. Pisali smo o Lazanskom ovih dana više puta i naravno tiraž na sajtu je porastao neverovatno mnogo. Ta neka lakoća kojom je Laza radio je fascinirala sve nas, ali iza nje je, znali smo naravno svi koji se bavimo novinarstvom, bio ogroman rad. Ali to se nije videlo. On je meni pričao koliko je dugo dogovarao posjet u Severnoj Koreji, koliko je teško bilo doći do Asada. Za Putina znamo, svi smo se trudili godinama da dođemo do Putina. Ali to nije tako uopšte izgledalo. Lazanski se pojavljuje, naravno, kasnije u svaku emisiju, utrčava kao metak, raširenih ruku i kaže, gospoda, izvinite, gospoda, nisu uopšte ljuta, i počinje magija. Magija zaista, Laza je pričao, čini mi se ponekad samo padne na pamet, ali to nikad nije bilo ni besmisleno, a uvek je bilo veoma čitano i gledalo. Tako je poslednja njegova emisija bila pre nešto više od 15 dana, Lazanski kasni, što je naravno normalno, Nataša koja vodi emisiju ga čeka, nema ga. Ja slučajno uđem dole u studio, Nataša sama, ja kažem, dobro, gde je Laza? Ja sam sišla da pozdravim Lazanskog. Kaže, nema ga, prošlo više od pola sata. Zovem Lazanskog, on kaže, šta je, pa šta me samo zovete? Nismo se dogovorili. Kako se bre, nismo dogovorili? Pa znaš ti gde sam ja sada? U šorcu, u majici, kako da dođem? Lepo, Nataša te čeka. Sama činjenica, Nataša te čeka, znači studio te čeka. Je sve promenila. Lazanski se stvorio za 15 minuta, našli smo mu košulju, obukli smo ga i sve je bilo kako treba da bude. Naravno, jedan deo našeg druženja se odvijao u Moskvi. Ja pamtim njegovu fascinaciju svim vojnim paradama, tim tenkovima, tim avionima, raketama koje on gledao, kojima je sve znao. Znam kako se ljutio kad moje kolege na sajtu stave pogrešnu fotku, pa on zove u sred dana, u sred noću, u dva noću. Jesi videla, ovi tvoji su opet pogrešili, sklonite to, nije to Su-36, nego je Su-38. Menjaj to, na što to liči. Ili naravno umeo da pozove i da kaže, e, ovo ti je odlično, opet mi uzimaš posao. Isto tako mislim da treba istaći da je Lazanski sve to što je radio, radio sa ogromnom ljubavlju. Ja mislim da je to ključ njegovog uspeha. Zato je on postao takva zvezda, a zaista jedina zvezda na ovim prostorima. Svoju novinarsku karijeru krunisao je poslom ambasadora. Ja moram da priznam da sam mu govorila, pa šta je tebi, pa šta će ti to, pa ti si ovde bog, tamo ćeš biti jedan od administrativnih službenika. A on je govorio, neka, dosta je to bilo. Međutim, ostaje novinar. Svi su se takmičili da ga se dočepaju prvi kad dođe iz Moskve, javljao se iz rezidencije, komentarisao sve što se moglo komentarisati, ali svoju ambasadorsku karijeru je morao da na neki način ograniči jer je došao u Moskvu u najgorem trenutku. Covid je zatvorio sve, onemogućio sve susrete. Ambasador mora da komunicira, ambasador mora da se druži, on to nije mogao. I to vreme je iskoristio od onog trenutka kad se moglo izaći, jedno vreme je bilo da se nije moglo izaći ni iz ambasade, da putuje. On je jako dobro poznavao istoriju, jako cenio, mnogo znao o Drugom svetskom ratu i rešio je da obiđe ona mesta gde su se odvijale najveće borbe u tom Drugom svetskom ratu. Otišao je u Staljingrad, namerno kažem to ime, ako on sa drugo ime nosi, otišao je u Leningrad, spremao se da ode u Kursk. Nažalost, ta želja nije ostvarena, posle Kurska bi došao neki drugi grad. Laza je otišao. Ja i dalje ne verujem da me neće probuditi u sred noći neko njegovo pitanje, šta su sad, da li je moguće da su Rusi to rekli i da li je moguće da su to Rusi
uradili. Sa njegovim imenom je nespojiva reč smrt. I zato ću da završim jednom pesmom, kratkom. Kaže, prvo živiš, potom bude sećanje. Tek kad te svi zaborave, umrećeš. Putuj, Lazo, nema smrti, pamtit ćemo te uvek. Poštovana Tamara, poštovani Aleksandre, poštovana porodico, dragi prijatelji, Laza danas nije sa nama, ali da li ko veruje da je zaista otišao? Pa ne bih se kladio u to. Možda se pojavi i nasmeje se šmekerski istera nas odavde. Ništa nas ne sme iznenaditi jer je reč o Miroslavu Lazanskom. Neka neko izađe i proveri, možda je parkirao onaj svoj džip. Nešto veće od zmajevog kombajna ispred zgrade, pazite i na knjigu žalosti, možda se upiše u nju i da autogram sam sebi. Odavno sam zaključio da je Laza jedan od onih majstora novinarstva koji je odlučio da nikada neće pisati dosadno i da će tu ideju zaštititi svojim imenom i prezimenom. Sva novinarska pravila prilagodio je sebi i tajfunskom snagom svog talenta i upornosti odlučio je da umesto sadržaja teksta glavna vest bude on sam. Čitav njegov opus, briljantne spoljnopolitičke analize, izveštavanje iz pustinskih ratova, intervjui sa šefovima NATO ili Varšavskog pakta, odlazak na premijeru filma Top Gun i tamo je stigao. Njegovi retki, ali furiozni dolazi u redakciju kada je mažnjavao komplete novina od kolega kako bi pokazao da priča o njemu ipak nije legenda, da on ipak postoji, staju u samo dve reči. Miroslav Lazanski, ništa više i ništa manje. Zemlja je mogla da se okrene na opačke, mogla je da se dogodi bilo šta, ali je njegov odlazak bio vest dana. Laza je zaista čovek koji ume da upropasti godišnji odmor. Nešto više njemu, nešto manje meni i svima nama, jer umesto da se ovako opraštamo od njega, trebalo je da sedimo u nekom od dočetskih kafića, ispijamo hladno pivo i sočno tračarimo, dok ljudi prilaze i traže da se slikaju sa njim. Zaista je bio jedini novinar na jugoslovenskim prostorima koji je imao istinski status pop zvezde. Bio je Zdravko Čolić srpskog i jugonovinarstva, tako sam ga zvao. Bio je Srbin, jugonostalgičar i jugotragičar. Koga smatra nacionalistom, nije znao ništa o Lazi. Dakle, ni o životu. Pisao je o ratovima, vojskama i oružju, imao je srce nestašnog i hiperaktivnog dečaka. Bio je ovdašnja verzija Huckleberry Fina. Retko je svraćao u redakciju, stvarno retko. Smatrao je da u kancelarijama nema ničeg naročito inspirativnog za njega, a Laza nije od tipova koji tragaju za izgubljenim vremenom. Bio je novinarski akcioni heroj u pravom smislu te reči. Pisao je svoje kolumne po običaju u cajtnotu, kako dolikuje najvećem novinaru i svi smo znali da žurka počinje tek kad se on pojavi, a najveći stižu poslednji. Njegove tekstove jednako su razumeli prodavci krompira na Bajloniju iz Ivanjice, političari, diplomati i špijuni. Njegov novinarski marš započe u Zagrebu u kom je doneo svoj šmek. Napustio ga je kada je naslutio da će mnogi dečki sa kojima je počinjao umesto Darka Rundeka slušati Thompsona. U Beograd je uleteo kao divizija, sa zagrebačkim akcentom i uspomenama iz starta kao jedinim plenom. I nikada ih se nije odrekao. Ni akcenta, ni uspomena. Objašnjavao mi je da je živeo za novinarstvo, da danas nema više takve strasti i da žali što je štampa u opasnosti da izgubi trku s elektronskim medijima i portalima. E, tu smo se slagali. U svaki obrok je morao da ima novine na stolu. Zaista, ko još doručkuje burek i masnim prstima drnda po displeju pametnog telefona? Kako će takva persona ikada postati novinar koji pravi intervjue sa Vladimirom Putinom i Bašarom el Asadom, izveštava iz pustinskih ratova posmatrajući strane novinare sa ručnim frižiderima, ledenom Coca-Colom i satelitskim telefonima, dok se Laza cjenka u hladovini njihovih suncobrana. Njegov kapital bio je u glavi njihovu frižiderima. Prodavao im je podatke o tenkovima, oni su njemu pozemljivali satelitski telefon da pošalje tekst. Preživljavao je zahvaljujući pilulama za preživljavanje koje je uzeo od francuskih pilota.
Plovio je američkoj nuklearnoj podmornici na Havajima. Za Lazo nuklearna podmornica nikada nije bila klaustrofobično mestašce. Brzo se spajtao sa komandosima, zato što je njegova matematička formula življenja bila antiteza formuli putanje metke iz Kalašnjikova ili puške M16. Svako ko bi ga upoznao, posle 20 minuta postao mu je drug. Posle sat vremena bili su nerazvojni prijatelji. U usijenoj stvarnosti isjavo je blagost i nikada nije udarao ispod pojasa. Takve su legende. Šetkao se po nosačima aviona, novinarski islađivao šefa sovjetskog KGB-a, ufuravao se u Severnu Koreju pre Donalda Trumpa i posle Denisa Rodmana. Otvarali su mu vrata na koja god bi pokucao. Presto je da juri ekskluzive, one su same dolazile po njega. Prešao je u Beograd 90-ih, dizajniran kao maneken vojno-industrijskog kompleksa, ali socijalističkog, sa Ray-Ban naočarima, došao je, a gde bi drugo nego u politiku. A u ostalom iz Dinama se uvek prelazi u Zvezdu. Licemerna beogradska čaršija preplašena konkurencijom, i to još došljačkom, a naročito deo novinarskog esnafa, koji se samo proglasio veličinama, iako su pisali poetično kao stenografi u službenom glasniku, odmah su mu prišli epolete, dali činove i nalepili nekoliko slojeva kontroverzi. Uzalud su pokušavali da ga provuku kroz blato, omiljeno mleko za telo u Srba. Dok mi je davao poslednji intervju kao kolega, pošto je postao ambasador Srbije u Rusiji, pitao sam se da li njegova ekscelencija unapređena ili ražalovana. Kad bismo se čuli, pitao sam ga kad će konačno umuknuti i reći zbogom novinarstvo. Laze mi je rekao nikada. Znam da su ga petkom svrbili prsti, znam da mu je pisanje za politiku nedostajalo kao da je početnik koji sanja da mu se pojavi ime i prezime ispod teksta, znam da bi sada trebalo da pomenem kako je sa njim otišao deo mene i svih nas, znam da bi trebalo dodati nešto prigodno u ovakvim prilikama za kraj, ali dođavala Miroslav Lazanski i patetika nikad nisu išli ruku pod ruku. Život je posmatrao kao bajku, možda zato što je pisao kao zmaj. I dalje očekujem da ga čujem. Ćao, apostole, gde si, šta ima? Molim vas da za kraj odamo minutom ćutanja pošto našem Lazi. Slavu.